Najsrećniji trenutak i najlepši trenutak druženja sa volonterima RTM-a doživala sam kada je došao dan da nam kažu da je naš projekat kooperative Zadruge EVE prošao. To je bio jedan od najsrećnijih i najlepših trenutaka što se sećam. I posle toga se nastavljalo iz dana u dana, dobra saradnja sa njima, uvek smo imali nešto od njih nešto lepo, neku novost. I opet najsrećniji trenutak, od srećne srećni trenutak je bio kada smo 12 članica ušli u fabriku EVA i počeli sa radom, a to je bilo 16. maja 2016. godine. Pre nego što smo izgradili ovu fabriku i počeli da radimo sa štalama, gde su 12 žena imale svinje, i bilo je mnogo teško. Prvo nismo mogli, mogli smo da u toj količini držimo svinje, ali nismo imali neko svoje tržište gde ćemo to da prodajemo. Bilo je mnogo teže, znači to se dešavalo kući, eventualno neko je mogao da ide na pijazde, mogao te svinje da prenese dalje, ali mi nismo imali. Mi žene smo bile ekonomski nerazvijene i bilo nam je mnogo teško. Samim ovim projektom i početkom ovog rada mi smo odmah imali svoje tržište. Znači, gajimo svinje u štalama i štale se dolaze u fabriku, a dalje plasiramo odavde prerađeno meso. Bilo je mnogo teško. Bilo je teško pre ove fabrike samim tim što su žene to sve nezapošljene. Znale su, radile su ovo posao, to su žene sa sela, gde smo mi pre puno godina radile i imale iskustva sa ovim svinjskim mesom, i prerađivala je to kući. Znači, sve ono što smo znali i što smo znale da radimo, mi smo prenele to u fabrici, a to je sve zahvaljujući nevladnoj organizaciji, RTM-u, gde smo danas tu, gde smo ekonomski jače, gde znamo sve to da radimo, prenele smo, narod je video, mušterije su nas podržale, tržište smo osvojili, verovatno nikad neće niko da ih zaboravi. Nadam se puno sreće u dugom radu, da stvaraju još mnogo ovakvih projekata, da realizuju. Ja lično bih volela da sve to malo više se da veća snaga da se da ženama.